Joo, najdelji kill u Fortniteu. Kada bih ja mogao da napravim najdelji kill u Fortniteu, ja bih hteo legendary sniper i Saneta. Desi Sane, legendo kralju! E, hoćeš uradiš jednom intro moj. Op, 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 op. Dogo Sane! Mnogo ima da editujem video kurac. Jebi ga, tražio si. Pozdrav svima, dragi moji gledoci. Danas, šta ćemo da radimo? Danas smo Sane i ja tu. Sane, možeš da uzmeš neki skin, brate, ovaj ti liči. Uaj, liči na mene, ej! Da, jebote. Ljudi, danas pravimo, to jest pokušat ćemo da napravimo najdalji sniper kill u Fortniteu, u playgroundsu, tako da nećemo da kupimo vreme, tako Sane, brate moj. Tako, ja sam već ready, brate, moramo da idemo da napravimo idemo, najjači, moj, ready, najjači i najdalji kill. Ne, znam da ga ima, Ima ga u Tilted, ona mašina, znaš ono, da je daš ti drvo. Ti u Tilted, ja svakako idem dalje. Ajde da označimo, gde ćeš ti? Čekaj, ti ćeš u Tilted? Da, ajde da, ja ću ti izađem iz tima tek posle, kad se ono, dogovorimo da smo. Da. Ti ćeš biti ovde, vidio sam obeležio. Tu, pa čekaj, uopšte može ne. Toliko. Ti ćeš tu, a ja ću budem ovde. Okej, okay, ajde. Ti posle ideš u Frosty, Flights. Jer ti misliš uopšte da ja mogu da te vidim odatle sa snajperom? Da, ajde, probat ćemo prvo iz Tilteda, da uzem snajper u Tilted, napravim ajde. Veliku rampu goru iz, i onda te puknem sa te daljine, da im da mogu da te pogodim uopšte. Gde su one mašine one što im daješ drva i oni ti daju bilo šta? Ima launch pad. Ne, ser legendary ovom ovde. Šta legendary? Snajper. Jebeš me! Da, brat. Jedi jaja. Ništa, ću ja da napravim isto rampu, a? Veliku. Pa, ne moraš, zato što ću ja da napravim da te vidim ono sa ove visine, jebi. Ne moraš ti da praviš, se ne cimaš. Mislim, nije tebi to cimaš. Evo još jedna lama. Ne mogu da nađem one, brate, mašine. Ali ovde su negdje, 100%. Evo još jedna. Čujem je. Dve! Tri! Sane! Vidi, bre. Evo ga! Si našao? Našao sam ga! Brate, kako se zove taj uopšte? Heavy sniper rifle, nice. Nemam dovoljno materijala, pravit ću baš visoko. Evo, brate, tražim ovaj, i evo, skupio sam ja ovo. Ako treba da se penjem i ja. E, imam 999 materijala, sve sem drva, sad, samo drva da pokud. E, baš mi je drago što sam našao heavy, brate, sniper. Sad nam je lagano sve. To je bio, ja mislim, najteži deo. Mislim, dobro, nije ni ovo lako. Moraš ti sa te daljine da pogodiš. Pošto sam cowboy, brate moj, imam dva pištolja onako. Ono. To je to. Ima materijale, baki moj. Ništa, ajde, ja ću ovdje prvo da se... Da. Čujem. Idem u team 2. Ništa, gledaj, vidiš gore desno, su blok, se piše. Sad će vidimo, ako mogu uopšte te vidimo. Trebao sam da se popnem u vis, pa onda... Ništa, gledaj. Uključi mapu, vidiš gdje je the block? Da, vidim gdje je the block. E, vidiš mali taj, mali kockasti krug? U sredini. Mali kockast, da. Da, e, ja sam tu u centru. Čekaj, gore. Kockasti krug, Sane, me seraš, brate. Ja to postoji? Ja to postoji? Ajde, prepostavljam da vidim, ajde, sad ćemo da vidimo. Ja ti vidiš mene da ja gradim? A, vidim, sašta? Sa pumparom. Ma te, nemoš šta se ti vidim. A? Ma te, te vidim. Ja ću potrošim sva drva, brate. Evo, ako ću. Vidi koliko možeš najviše. A, pogodio si me! Kurac. Vidim te! A? Vidim te! Ne seri. Ne seri! Znaš kako te vidim! Koliko si mali! Možda ga vi sad ovdje ne vidite, ali ako uzmemo i smanjimo malo gamu i sve to, možete jasno da vidite Saneta. What the fuck? Nabijem te na kurac, Sane, baš. Odakle ja znam što ti držiš u ruci. Skači! Ja, vidim te. Da, skačuš. Kako je moguće ovo sad? Aj ovako, da im daće metak da stigne do tebe uopšte. Ajde. Ovaj neće sigurno, čekaj drugi. Prošli iz glave! Ne seri! Ozbiljno, on je kao laser onako, cium. Aj opet. Iznad glave još malo spusti samo. Ne seri. Ozbiljno. Brate, jebote, znaš koliko mi, bukno da sam samo jedna stepenica više gore, pogodio bi me. Još malo dole. Jo, ispod mene je prošao, ispod nogu. Ne seri, ovde znači. 100% ovde. Ako te sad pogodim. Malo dole. Jebe mu majku pičku. Ja me serješ. A, vidim kako pucaš.
Pukao sam. Znaš koliko blizu? I, pogodio si ispod mene negdje dole. Oma tu ispod nogu. Dobro, sad ću. Sad te pogađam. Brate, sve pored mene, sve malo, brate. E, napravi zid ispred sebe. U pravcu tilteda, ja ga ne vidim. Ja ga pogađam sad. Da, pogađaš kroz dole, pogađaj sad. Ajde, stani na vrh. Sad sam jedna stepenica više. Ajde. Ispod mene, gledaj sad si tačno gdje sam stavio malo prije pogodio. Jebote, iznad glave mi prošlo. Ozbiljno. Da. Morat ćemo milimetar po milimetar, Sane, bukvalno. Čekaj, ne pomeri se. Ne, samo pucam ja. Opet iznad glave. Ovdje, mora. Broj glave mi prošlo, brate, milimetri su falili. Ne seri! Milimetri su falili. Idi u kurac. Jo, ispod mene. Pogodi si u ovu rampu. Jebote, znači kako ti sad, sve znači po milimetar. Brate, mili, zamisli. Mene tu sad ubio u pojam. Potrošno svuda metak, imam samo pumparici. Ajde sad. Zapravo. Okej. Ajde. Pored mene, opet. Levo od mene. Ja ne mogu da verujem. Znaš kako su, znači, znaš kako blizu prolazi to? Nisi svestan, brat. Ispod mene. Brate, pored mene, znači, između glave i pickaxe-a, brate, je prošlo. Jebote, ovo nisam ni vidio da je prošlo. Ali blizu je. Sam se čuo. Čekaj, pa. Jup, ti se približim još malo, imam 900, još 2000 materijala. Vidim te, ali ja mislim da možda hit ne može da se računa. No more. Ne verujem da može se računa na tu daljinu hit. A vidiš, kad pogodiš tu ispod, jebate, ne ruši, opet ispod, ne ruši se uopšte ovo dole. Ne ruši se ništa, a? Ne, a pogađaš u to, ali ništa, ono, ne gubi. Iznad glave mi prošlo. Da, ne gubi, možda sam te čak i pogodio, ali ne računa ga, kao hit. Da. Ja ću ti se približim koliko mogu da mogu. Zamisli, skočim ovako i ti mi pogledaš u glavu, jebote. Bilo bi fora. Ajde, još jedna stepenica ću gore. Ja mislim da dok ti ne vidim stepenice, neću moći da te ubijem. Ja imam još 1000 materijala samo do duša. Aha, vidim te. Wow, sve je blizu. Ajde, kaži kad će pukli da skočim. Pored mene, put išao. Kaži kad će pukli da skočim na prvom. Ajde, 3, 4, sad. Sad je ispod mene, aj opet. Ne pogađam ja. A gledaj, pogađaš u ovo, dođe metak do ovde, ali ništa ne skida. Dolazim do tebe, brate. Pa šta bude sad, ajde da ga imam. Pa pokušavam da dođem sad do tebe da vidim. Sad ja mislim da vidim tvoju gradnju. Imaš da ne. Tako viš gradnju, da. Ajme, skačeš. A, skačeš gore, vidim te. Jebote, kako te perfektno vidim. Vidim ti gradnju. Ja, vidim ti, i vidim i tebe gore kako gradnju. Jebote, mi prošao metak. Prošao ti pored glave, sad te vidim. E, srušio sam ti to. Jebote, srušio si mi ovo. E, stoj tu, ne pomeri se. Vraćam se nazad sad. Pogodio si ili ništa? Ništa, da. Znači, ako sam ja pogodio, a nije ništa, znači ne mogu tu. Ajmo novu daljinu. Aha, srušio. Da, da. Čekaj sad. Ajde na ovu daljinu. Pogodio ili ništa? Bukavno ću po milimetar da se pomeram sve dok ne mogu ono, tad znači da mogu da ti hitam. A čekaj, ako mogu da... Koliko? 460 metara je ovo bilo. Jebote! Ovo je bilo 460 metara, brate. A čekaj, a pazi, odavde nisam mogao da srušim malo pre. Jebote! Vidite kako letiš. Nisam mogao da srušim, ali sam te pogodio. Čekaj, ja sam stojao ovde na ivici. Ajde sad prvo. E, sam mogu da srušim. Da, ne mogu da srušim, ali sam te pogodio, ubio sam te. Ajde pop. Pored mene. Pored mene.
E, ovdje se računa pogodak. 460 metara. Ali, ajde. Pošto odatle, znači to odatle može samo. Da. Mora glava da bude. Taj može 400, više od 460. E sad ovdje. Ok, ovdje hoće. Ovo je najdalje što može. A da dobiješ damage. Ovo je 10 stojim. Najdalje je da možeš da dobiješ damage. Znači to je 460 metara, tako. Možda čak 461. Može. Uuuu, jedna dramena mi je prošla. Glava mora da bude. Glava. Opa. Ne. Ne. Opa. Sad će, ne sad ovo. Uuuu, 461! Jebote, kurac! Aj više, aj mora više, mora više. Da može preko, ne verujem. A ja ću stojim ovdje, ti idi nazad na onu tvoju konstrukciju što sam pravio, stani na vrhnje, pošto je ona malo iza toga. Uuu, pored glave, znači, milimetri su bili upitani. Izgleda ko da nije. Zmisli, ako uspijemo 462, eto ti ono ultimativno, brate. Da. A jebe kad igrica ne dozvoljava veće hitove, sa veće daljine. Ne, neće da ga računa, neće da ga računa. Neće. Znači 461 je maksimum. Znači ne može. Da, definitivno maksimum. Ali, ubio bi se kad bi mogao više. Ali, da, definitivno maksimum, nema šanse više. Op! 433. Definitivno maksimum 461. Tebra, i to sa heavy sniperom. Dobar, dobar bio. Ljudi! To bi bilo to, 461 metar smo uspjeli da uradimo. E sad, ovo nije najdalji kill. Najdalji kill možete na različite načine da postignete. Ovo je najdalji sniper kill. Ako može više od ovoga, napišite mi kako je moguće da probamo tu metodu. Za sada ovo što smo mi probali, 461 metar je maksimum koji možete da uradite. Tako da, ćemo se puknemo snajper, ujebot, tamo sam to se puknemo snajper. Ne, ovako djavi klip, ovako. Eto, ništa ljudi, mi smo krenuli da letimo u beskraj i zaborav i sve. Nadam se da ste uživali, ako jeste, like, share i subscribe. Vidimo se u nekom od sljedećih videa, Sane je otišao. Uuu, dole. Jo, koliko malo fali. Ajde. Ne, moram na dole. Avion staje. Avion staje! Čekaj. Dok ne padne. Ajmo. Ej, jebi ga pao dole. Ništa. Hvala na ganju. Peace.